Minimalnom pobedom u pretposlednjem kolu nad ekipom Radničkog iz Nove Pazove, fudbaleri Radničkog iz Šida obezbedili su mesto u sredini tabele Vojvođanske lige Grupa Jug i ujedno pokazali da će i u prolećnom delu igrati značajnu ulogu u ovoj ligi. Hteo bih da čestitam ekipi Novoj Pazovi na fer i korektnoj igri. Mi smo donekle bili bolji, iskoristili smo neke šanse i pobedili smo, okrećemo se dalje, idemo sad u Beočin, očekujemo pobedu i da završimo ovu polusezonu. Radnički iz Nove Pazove zabeležio sedmi prvenstveni poraz, čime je i dalje ostao u grupi klubova kojima u prolećnom delu prvenstva prestoji borba za opstanak u ligi. Zaslužena pobjeda domaćina, iskoristili su odsustvo naših par igrača, ja im želim sve najbolje u nastavku, mi se okrećemo zadnjem u kolu i da se što bolje pripremimo nastavku sezone. U poslednjem jesenjem kolu Šiđani gostuju u Beočinu gde ih očekuje duel sa domaćim Cementom, ali će bez obzira na rezultat te utakmice rekoh ostati i dalje u sredini tabele ove lige nakon jesenjeg dela prvenstva.